Ja sam ovu konferenciju sazvao sa jednom temom i namerom da samo ukratko obavestim onome što jeste najvažnije u ovom trenutku, a to je budžet, predlog vlade i analiza predloga budžeta za narednu godinu. Juče smo imali odbor za kulturu i odbor za finansije koji je to razmatrao više manje detaljno i ja sam tu uzeo učešće da prosto najavim i nagovestim o čemu ću govoriti sutra u plenumu. Međutim, ispostavilo se da opet je uletela jedna dodatna, jedna vanredna tema, mada znam da uvek je dobro za konferencije za medije kada postoji samo jedna stvar, jedna tema, bolje se to onda plasira. Ali evo, ja sam, moram kažem, juče ponovo dobio odgovor od Ministarstva odbrane na moje poslaničko pitanje koje se ticalo one zabrane, odnosno uskraćivanja dozvole i faktički zabrane Krušiku 2018. godine na već sklopljeni dogovor, odnosno ugovor o izvozu mina u Jermeniju. Dakle, to je stvar o kojoj se govori u okviru ove afere Krušik. Ja vozim, ako tako mogu da kažem, ovu legalističku liniju i poslaničkim pitanjima insistiram da vidimo koja od nadležnih institucija tu dozvolu nije dala. Kako je došlo do toga da, dakle, državna kompanija Krušik ne dobije odobrenje za posao koje je sklopila sa Ministarstvom odbrane Jermenije u izvozu 32.000 mina, a onda par meseci kasnije ta ista dozvola bude odobrena jednoj drugoj firmi, privatnom preduzeću, odnosno privatnom posredniku. Ja sam prošli put, pre desetak dana, ovde na konferenciji saopštio odgovor koji sam dobio, zvanični odgovor koji sam dobio od Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, koje jeste zaduženo za finalnu dozvolu, ali ono te dozvole izdaje samo na osnovu onoga što dobije, odnosno odobrenja, to je saglasnosti koje dobije od druge četiri nadležne institucije. To su Ministarstvo odbrane, Ministarstvo spoljnih poslova, Ministarstvo unutrašnjih poslova i BIA. Dakle, Ministarstvo trgovine je objasnilo zašto nije izdalo tu dozvolu, jer nije dobilo sve potrebne saglasnosti. Sam ja ponovio pitanje pojedinačno ovim nadležnim ministarstvima i evo, juče sam dobio odgovor od Ministarstva odbrane, koji je kratak, ali dovoljno jasan, i ja ću vam ga pročitati, da se kaže da je zahtev preduzeća holding korporacije Krušik iz Valjeva za izvor minobacačkih mina u Jermeniju je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija dostavilo 10. aprila 2018. godine. Dakle, dostavilo ga je. I Ministarstvo odbrane je nakon razmatranja predmetnog zahteva iz okvira svog delokruga dana 13. aprila 2018. godine dalo pozitivan odgovor. Dakle, svega tri dana nakon upućenog zahteva Ministarstvo odbrane je dalo pozitivan odgovor na ovaj zahtev o izvozu mina u Jermeniju. Dakle, sada se malo krug sužava, sada imamo još tri, ja bih rekao dve institucije od kojih se taj odgovor očekuje. Dakle, očigledno je zapelo ili u Ministarstvu unutrašnjih ili u Ministarstvu spoljnih poslova. Nadam se da se BIA nije mešala i u ovo, ali naravno i oni su imali nadležnost. Tako, dakle, dobio sam odgovor od Ministarstva trgovine, dobio sam odgovor od Ministarstva odbrane. Oni kažu da su izdali saglasnost. Dakle, moje ponovno pitanje, ali sada već još usmerenije na svega dva, odnosno tri subjekta, glasi ko onda to odobrenje nije izdao i posebno značajno zbog čega, sa kojim obrazloženjem nije izdato to odobrenje. Dakle, naravno, nekom će se učiniti sporo ovaj način koji ja ovde upražnjavam, ali ja mislim da je dobro, ne osporavajući, ne poričujući značaj svih drugih opcija, naravno mirnih, da se neke stvari isteraju na čistac u ovoj zemlji, mislim da je ovo dobro, jer drugačije je kada neki ministar nekoj konferenciji za štampu na usputno pitanje nešto kaže, odgovori, a drugo je kada to mora kao institucija da napiše, potpiše, stavi pečat. Dakle, to je onda malo teže. Može i to razlog zašto kasne odgovori iz ovih drugih institucija. Posebno mi je to zanimljivo Ministarstvo spoljnih poslova, jer su oni obično ažurni u odgovoru na
poslanička pitanja. Dakle, ovo je prosto, da li ćemo reći vrh ledenog brega ili je možda konac ili končić koji može da raspara ili pokaže sliku kako je funkcionisala ova stvar sa trgovinom, sa našom namenskom industrijom i njenim poslovima, što je važna za državu, za svaku državu važna grana i privredno i bezbednostno važna i zbog toga mislim da tu treba biti i pažljiv, oprezan, ali i uporan u isterivanju stvari na čistac. Dakle, suzili smo krug, Ministarstvo odbrane, dakle, ja vam mogu posle dati da vidite ili da skenirate taj odgovor ili da slikate taj odgovor, ali oni su rekli da nemaju veze sa tim, odnosno imaju veze utoliko što su dali pozitivan odgovor. Dakle, postavlja se pitanje ko taj odgovor nije dao. Druga, odnosno glavna tema moje današnje konferencije zapravo je trebao da bude budžet i jeste zapravo ovaj novi budžet, predlog budžeta. O tome ću ja naravno govoriti detaljnije sutra u plenumu, ali sada hoću prosto samo da kažem samo bukvalno par reći šta je stav moj po ovom važnom i za funkcionisanje svake države zapravo najvažnijem pitanju inače, a pogotovo u ovo doba godine. Dakle, ono što je nesporno po meni, mada se to nije dopalo mnogo predstavnicima vlasti i ministarstva i kolegama iz vladajuće koalicije, smatram da je ovaj budžet, ovaj prvog budžeta, nesumnjivo i nedvosmisleno predizborni, kao što je predizboran bio i onaj rebalans budžeta koji smo pre par nedelja ili pre mesec dana usvajali na istom mestu. Dakle, ne samo podizanje plata i penzija, protiv kojeg naravno nemam ništa, nego i sve drugo kada vidite kako je setovano, kako je čitava, dimenzionirana čitava priča u budžetu i oko budžeta, jasno je da vlast vrlo ozbiljno shvata ove predstojeće izbore, da uopšte ne misle da je to sve gotovo ili bar hoće da spreče svaku eventualiju i da najbolji mogli način svojim biračima pošalju poruku, da misle na njih, da ispunjavaju njihove obećanja i da očekuju ponovo da dobiju glas. To je sve legitimno, ali mi nije legitimno onda, ili barem nije uverljivo, pričati kako je taj budžet, ne znam kako, razvojni, jer on je, kažem, prvenstveno predizborno motivisan i pri čemu se sve one tekovine i oni rezultati, uslovno rečeno pozitivni, od fiskalne stabilizacije u velikoj meri sada potiru, poništavaju jednom širokom, ovako širokom grudošću u izdacima, na što je u osnovu skrenuo pažnju i Fiskalni savet. Dakle, moje ocene se baziraju i na ocenama Fiskalnog saveta, a i na sobstvenom uvidu u predlog budžeta. Znači, to je prva osnovna stvar. Budžet je naglašeno predizborni i u velikoj meri, kažem, potire sve one navodno pozitivne stvari koje su u prethodnom periodu ostvarene od tokom ove stabilizacije. I to je, kao što rekao, ocena koju je Fiskalni savet izrekao. Moja namera je da u toj debaci skrenem pažnju, kao što sam juče rekao na odboru za financije, na tri fame koje se u vezi sa ovim budžetom i u vezi sa ekonomskom politikom vlade pletu i šire. To je, prvo, fama o bankrotu koji je navodno pretio i koji je izbegnut samo zahvaljujući tome što je ova vlast u posljednjem trenutku došla i preuzela mere. Mislim da je to fama, da o bankrotu niko nije pričao ozbiljno sve do 2013. i 2014. godine, dakle do mandata ove aktualne vlasti, iako daleko od toga su trendovi bili pozitivni. Ne, nisu bili pozitivni, ali nije bilo ni predstojećeg bankrota. Druga fama o kojoj sam hteo da govorim i koju ću govoriti, da sada samo skrećem pažnju, to je fama o prosečnoj plati od 500 evra. To je fama o prosečnoj plati od 500 evra koja je kao obećana, duše pre dosta godina. Onda su neke kolege iz opozicije upecale na to, rekao bih, pa se onda rekla ja ću ne znam šta ako to bude ikada 500 evra. I evo sada, uz određeni finansijski hokus pokus, ćemo imati, kažu, u decembru će plata dostići 500 evra. Dakle, to je taj mit u prosečnoj plati
po 500 evra, pri čemu jasno da to ne znači niti da većina građana ima platu od 500 evra, ne, naprotiv, ogromna većina ima mnogo manju platu od toga, a niti je to automatski pokazatelj nekog velikog ekonomskog progresa, već vi relativno jednostavnim inženjeringom možete postići taj cilj, pogotovo što ako ste već nekoliko godina ili duže vreme blizu njega. Najjednostavnije rečeno, snižavanjem kursa evra, odnosno jačanjem dinara odnosno na evro, vi možete postići da plata bude ne samo 500, ako ga spustite još evro, možete postići da bude i 550 evra i da onda mašite i hvalite se time. Dakle, to je taj drugi mit. Prvi je, znači, mit o bankrotu, koji nam je pretio, pa je srećno izbignut zahvaljujući SNS-u. Drugo je mit o prosečnoj plati od 500 evra, koji, kao što rekao, koja se namiče i obezbeđuje ovim malo više finansijskim inženjeringom nego bilja dobrim ekonomskim pokazateljima. I treći mit ili treća fama, to je fama o stranim investitorima ili stranim investicijama, gde je ova vlast izuzetno navodno uspešna u njihovom privlačenju i zbog toga, eto, privreda cveta i građani osete boljitak. Niti privreda cveta, niti građani osjećaju boljitak, cvetaju samo uslovno rečeno ti strani investitori, odnosno njihovi poslovi u Srbiji, uz izdašnu pomoć subvencije ili dotacije vlade Srbije. I ovaj godin je predviđen u budžetu 100 miliona ili više evra samo u tu svrhu. Ozbiljni stručnjaci ekonomski smatraju da su te strane investicije, načinu kako se one sprovode, ne samo u Srbiji, nego u dobrom delu, ne znam, istočne Evrope i ovog, tako da kažem, trećeg sveta, da su zapravo omča o vratu nacionalnih ekonomija. To mnogi ozbiljni stručnjaci kažu. Čak i ako oni greše, čak i ako preteruju, nema sumnje da strane investicije ne znače automatski boljitak. Znači, neću reći da su nužno omča, mada kažem ima i onih koji to tvrde, ali svakako ne garantuju progres nacionalnih ekonomija. I u tom smislu rekao bih da ova vlast neslučajno uživa podršku centara finansijske moći, ne samo zbog svoje politike popuštanja i popuštljivosti prema Kosovu i Metohiji, nego pre svega zbog svoje ekonomske politike kojom se hvale, koja je izrazito neoliberalna i koja je izrazito bazirana, barem deklarativno neoliberalna, i izrazito bazirana na ovoj priči, kako sam ja nazvao, fami o stranim investitorima i stranim investicijama kao leku za sve naše privredne i društvene bolesti. Naprotiv, to nije lek, nego je otrov svojevrsni, pogotovo kada se na ovakav način realizuje i predstavlja neku vrstu dušegupke za domaću privredu. To su te tri fame, ta tri mita na kojima počiva i ovaj predlog budžeta, o kojima ću govoriti detaljnije sutra. Sada sam za kraj samo hteo da skrenem pažnju na jedan od amandmana koje sam podneo kao potkrepljenje te, i malo plastičnu ilustraciju, te neozbiljne i, rekao bih, dugoročno pogubne ekonomske politike vlade. Radi se o već sada famoznoj izgradnji famoznog nacionalnog stadiona, koji se našao i u ovom predlogu budžeta, sada malo, ne skriven, ali malo ušuškan, u članu 3 odeljka B, predloga budžeta, tačka 4, gde stoji projekat urbanog razvoja sa izgradnjom nacionalnog stadiona. Projekat urbanog razvoja sa izgradnjom nacionalnog stadiona i u tu svrhu su ponovo predviđene stotine miliona evra. Ja ću vam, radi efikasnosti, posle ove konferencije podeliti taj moj amandman gde stoji detaljnije obrazloženje zbog čega smatram da je taj predlog pogrešan i da on, ne samo što je sam po sebi pogrešan i što je bacanje novca, nego ilustruje neodgovornost i u generalnu odgovornost vlasti i pogrešno postavljanje prioriteta kada je reč o ovom budžetu i ovoj ekonomskoj politici. Dakle, cena je između 200 i 250 miliona evra. To je red veličina otprilike ovih ruskih stadiona. Znači, ruskih stadiona nešto malo jeftinije od novog stadiona Bajerna, minhenskog Bajerna, ali on prima više gledalaca
odnosno predviđeno prima više gledalaca nego što je predviđeno će primati na naš nacionalni stadion. Suma je, dakle, ogromna i što je najvažnije, suma je besmislena. Bez obzira što su meni svoje vremenu u odgovoru, vratno će to i sutra ponoviti ministar ili već ko bude, rekli da će to doprineti razvoju turizma i ne znam čega, mi vidimo da sportski turizam u Srbiji, kao i ovaj visoki sport, ovaj u koji se vlažu najveće pare, najviše novca vrti oko njega, pre svega tu mislim na fudbal, je na vrlo niskim granama, interesovanje javnosti je vrlo malo, smešno je bilo i tužno gledati koliko se publike skupilo na važnoj utakmici, recimo reprezentacije Srbije sa Luksemburgom ili sada neki dan sa Ukrajinom. Dakle, par hiljada gledalaca u proseku, 5-6 hiljada prisustvuje utakmicama nacionalne reprezentacije, koja je uzrečeno još i beleži slabe rezultate. Nigde izgradnja nacionalnog stadiona nije pospešila vrhunski sport, nego ulaganje u sportove u manjim sredinama i u bazične sportove i generalno u razvoj fizičke kulture. Pa to onda kao rezultat može da donese sportske rezultate. Ovo je gradnja kuće od krova i to krova koji nam je em nepotreban, em je pitanje da li nam je ta kuća u ovom trenutku nešto što nam je važno i što nam je urgentno. Dakle, ja ću podeliti obrazloženje, tu ima još dosta zanimljivih podataka, ali je suština, to je taj moj amandman koji sam predložio, suština je da to, dakle, ne samo da je ilustren kako se neodgovorno krčmi ogromna količina novca za jednu problematičnu investiciju ili problematičnu stvar kao što je izgradnja nacionalnog stadiona, nego je to i primer kako prosto ne treba raditi i kako se pogrešno postavljaju prioriteti. Ja mislim da bi u interesu ove vlasti bilo da oni sami povuku i usvoje, da li usvoje moj amandman, ali sami povuku taj deo predloga i predstave se kao da domaćinski vode računa, odnosno brigu o potrošnji državnog novca. To je, dakle, samo ono što sam ukratko hteo da vam kažem, o čemu će biti reči sutra i narednih dana u plenumu. Pri tome, kažem, skrećam pažnju na ovaj amandman, ne zato što je on najvažniji i najbolji, nego zbog toga što on, ne mislim, dosta dobro ilustruje, kažem, način kako se i u ovom predlogu budžeta barata sa državnim novcem. Hvala. Ima neko pitanje? Dobro, sve jedno. Ja nisam vidio šta je predlog zakona o referendumu, ali sam čuo da je ušao u skupštinsku proceduru, bavili smo se ovim budžetom. Ono što je verovatno jedino tačno, rekao bih nažalost tačno ono što je rekao gospodin Ružić, to je ovo poslednje, da je neusaglašen sa Ustavom. Činjenica je da je za Ustavu, za promenu Ustava predviđena prosta većina, odnosno većina od izašlih, a ne većina od upisanog broja birača. To jeste tačno. I jeste, pošteno govoreći, paradoksalno da vi za promenu najvišeg državnog i najvažnijeg državnog akta vam je potrebna prosta većina, a u zakonu referenduma stoji, u zakonu referendumu stoji kao i ranije što je bilo, dakle, još od 90. godina, da vam treba većina od ukupnog upisanog broja birača. I to je naravno mnogo teže dosegnuti. Dakle, tu neusaglašenost postoji, ja sam slažem se da postoji, ali nisam siguran da je ovo baš pravac u kojem ta stvar treba da se reguliše. Mislim, niti je to razlog za neefikasnost i malobrojnost referenduma i narodnih inicijativa koje je stvarno bilo malo u prethodnom periodu. Dakle, potrebno je i poželjno olakšati podnošenje narodne inicijative, jer, kažem, sad bili su dosadašnje odredbe strašno restriktivne i jako ih je bilo teško ispuniti. U tom segmentu se slažem, ali plašim se da glavni motiv nije to nego ovo što ste vi pomenuli, a to je da se zapravo izbaci iz zakona o referendumu ova stavka o
obaveznom uspešnosti referenduma ukoliko na njega izađe više od polovine upisanih birača. Ja mislim da to nije dobro i da je u tom pogledu, makoliko delo restriktivno, zapravo postojeće odredbe ili stare odredbe su bile bolje. Tim pre što verovatno i vama koji pitate i meni koji odgovaram, u pameti stoji moguća tema ili pitanje referenduma o Kosovu i Metohiji, do čega se nadam da neće doći, ali nisam baš siguran, ne bi se smeo kladiti da neće. Ali nezavisno od toga, dakle, da zaključim, treba olakšati mogućnost podnošenja narodne inicijative, produžiti rok za prikupljanje potpisa itd. itd. ali ne bih bio sklon da ukidam ovu meru, iako priznajem da postoji nesaglasnost između nje i ove odredbe o promeni Ustava. Hvala. To je dakle to. Skrenem pažnju na ovo što sam rekao na početku, ovaj odgovor Ministarstva odbrane na pitanje o ovom izvozu mina u Jermeniju. I teramo dalje ovu priču i očekujemo dalje odgovor od nadležnih institucija u vezi sa tim ko to nije i, što je još važnije, sa kojim obrazloženjem, iz kog razloga nije odobrio izvoz krušiku, izvoz tih mina, a par meseci kasnije odobrio privatnom posredniku. To je moj način, srećemo se tu nadam se narednih dana i kad bude nešto zanimljivo i rekao bih važno da se kaže. Hvala.